mi se dremle, spati mi se neće, da mi grličica pod oblokom šeće. Šeće mi se šeće, riječ joj reči ne bre, ali ta rečica mene v srcu peče. Ledijene losi, kak su lepi zlatni, s perom počešljani, v 18. godu. Vužgi majka smeđu i dedimu dečko, stopa rodnom glavom ili sa stom šargom. Dremle mi se dremle, dremle mi se